Centar za kulturu i biblioteka Srboljub Mitić iz Malog Crnića pozivaju vas na promociju knjige Joe, koju je napisao Igor Jovanović. Promocija će se održati 21. juna sa početkom u 19 časova u sali Fedrasa. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da najavim jednu jako lepu promociju knjige. 21. juna 2019. godine u 19 časova ili u 7 sati uveče u sali Fedrasa. Naš mladi pisac Igor Jovanović iz Crljenca napisao je roman Joe. Ovo će biti jedna jako zanimljiva promocija jedne izuzetno lepe knjige. I evo, koristim priliku da sa mojim drugaricama iz novinarske sekcije Nasmejani suncokreti da vas sve pozovem da dođete i da pružimo podršku ovom mladom, talentovanom i vrednom čoveku. Mi smo tu da podržimo našeg malo starijeg drugara u njegovoj sekciji. Mi ćemo biti u publici, dođite i vi.